A ja sam pričao i tako. Toliko betona. Sve ovo parkirano veliki razmišljaj. Da, brate. Ej, vidimo se, ljubav. Sve zavisi ovaj, kak ide posto, negdje opravno, pa ide malo više. Tamo, a metalna ćemo tamo, a metalna ćemo tamo. Aj, znači. Da možemo u kopu opet, da kažemo gdje treba.